realno da imamo ovo 20 godina? Ne. Imaš još neku divnu pesmu da se ubijem? Pa imam sve te, neću da davim, imam sve te. Ne volim ja brze pesme, u stvari volim, ali nekad sam... Pa zato nije čuo što je tužna. Gospode. Ljubav u 30-im je naravno mnogo dublja, mnogo... Šta je dublja? Nemam pojma. Izbriši. Ćao, ja sam Marija. Ja sam Kristina, nismo u istom fazonu, ali ovu pesmu delimo zajedno. Ovo je urnebesno. Legenda, moje simpatije, Mika. Koji Mika? Ne znam, Pajić Dušan. Važni podaci u mom životu, kaže. Prvi dezodorans, Bak. Samo toliko. Voziš. Čekaj, imam za ljubav, on je pipnuo ovu. Ćao, dobrodošli na naš kanal Marija i Kristina, Truna Đedara. Ćao svima i od mene. Danas snimamo taj 15, 25, 35. 15 nije izričito 15, znači tipa 95 u našem slučaju, nego je sve oko 15. A 25 isto kao 20, a 35 je sadašnje vreme. Znači, gledat ćete neke bitne životne stvari. Mi o ljubavi 15, 25, 35, mi o karijeri, kako smo videle sve tada, kako sada, poznati kraševi. Da, ja se nadam da ćete se zabaviti. Dakle, ovo nije klasični video, ovo je čisto da, eto, malo i glumimo sebe. Može? Može. Krećemo. Ja bih baš voljela da se zaljubim. Mislim, ja imam simpatiju. Ne mogu da vam kažem, on ide u istu školu. Mi smo se samo ljubili, sad ne razgovaramo. Zato što je on bezobrazan. On je mene opsova, ja s njim ne pričam. Ne pričam s njim već 3 godine. Ali se potajno nadam da će me primetiti u školi. Mislim da je to to. Ja ću ga čekati, ja sam strpljiva. On i ne zna da će biti moj opet. Pa ja imam jednu simpatiju. Ja sam 1. godina, on je 4. I pošto se svi tako zajedno družimo i onda smo mi tako, on mi se baš sviđa i pitao me da izađemo, valjda će me pitati da pođemo pa da se zabavljamo. Mislim, ja kad o ljubavi razmišljam, tako razmišljam kako on će tako meni pitati da pođemo, ja ću reći da i onda ćemo držati ruke onako, znate kako onako parovi ovako drže ruku i onda ćemo se tako šetati gradom i svi će vidjeti kako smo zaljubljeni i onda ćemo se tako ljubiti, po pola sata ljubiti i non stop ljubiti, meni to tako slatko. Ima mnogo dobrih likova, oni su baš onako super, što bi rekli u Novom Sadu, preterani, baš su preterani. Dakle, to je Christian Slater, Leonardo DiCaprio, njegovu karijeru pratimo od njegove 15. On sad ima 18. Naravno, Damon Albarn, frontman Blura. Jako volim film Stršljin, pa ne mogu da se odlučim Dragan Mićanović ili Sergej Trifunović. I sve u svemu, generalno, Pajić je najbolji frajer. Ja čuvam od 93. u Dnevniku. Ovo je Pajićeva kutija cigara. On je pipao ovu cigaretu. On je pipao ovu kutiju.
Ovo je cigara koju je pušio Pajić. Pa meni su najbolji frajeri Nebojša Bukočević i Igor Perović. Bon Jovi, da, obavezno je. On je strava, onako ima onaj kožni prsluk i onu dugu kosu, onako, ali na prošloj gitarijadi je pevala Generacija 5 i super mi je bio onaj Đorđe Davide, on ima onako one bele pocepane pantalone i belu majicu, onako trči pa peva, pa baš je strava, mislim, baš je super frajer, onako baš deluje super, ali najbolji frajer od svih je Dylan iz Beverly Hills serije i potpuno ja tako maštam u tome da ću ga upoznati, takav frajer i zbog njega sam počela da nosim onako podvrnute rukave. Mislim, svima se sviđa Brandon, ali meni se sviđa Dylan. Pa ja sam bila Vukovac, posle osnovne škole, mama i tata su rekli da bi ja trebala, mislim da imam mnogo više mogućnosti ako upišem prirodni smer i onda sam ja upisala prirodni smer, mislim svakako smo prošli taj prijemni, iako malo više volim jezike. I mislim da ću se, ja mnogo volim biologiju i onda prosto mislim da ću se baviti tom molekularnom biologijom jer sam išla i na takmičenje, dokazivala sam guštjevite bakterije u vodi, a to niko nije dokazao pre mene i to je bio super rad, išla sam i na regionalno i republičko takmičenje iz biologije, doduše idem i na tu neku recitatorsku sekciju, ali profesor je rekao kako se nikada neću baviti nikakvim javnim poslom zato što imam neko S zvučno i Š. Mislim, ja volim baš da recitujem i volim tu poeziju i imam maminu staru poeziju koju je ona pisala i onda to recitujem u slobodno vreme, pogotovo ljubavnu poeziju, ali eto kad mi je rekao profesor da se ja neću baviti time i da nisam za to, onda bolje nekako da se više bavim biologijom. Ne idu mi matematika i fizika i to baš ne volim, znam da je to bitno na prirodnom smeru, ali ja baš nisam za to. Mislim, mama i tata očekuju od mene da imam sve petice, naravno, i ja ću se potruditi, idem čak i na te dopunske časove iz matematike i fizike, ali nekako to mi najmanje ide. Ja mnogo volim školu. Škola je nešto što nas održava, što nas uči da budemo odlični, super. Ja sam uvek odličan đak i imam jedina 5 iz latinskog od litričinke, zato što ja mnogo učim. I najvažnije u životu učiti da bi bio uspešan. Kad učiš, svi ti cene. Mislim, da razumeš treber, ali sigurno će jednog dana to neko da ceni. I ja idem na sve sekcije koje treba, gde god. Omiljena mi je francuska sekcija. Idem u najtežu gimnaziju Jovinu. Dobro, idem društveni smer, ali to je zato što volim društvene nauke. Inače bih išla na prirodni, ja bi lako to upisala. Mislim, ja sve što hoću, ja to i ostvarim, kad je škola u pitanju, bar. Ako zavežem kosu, dobit ću 5, ako pustim kosu, dobit ću 4. Zato je uvek zavežem. Ja sam generalno slušala sve sa MTV-a, to mi je bilo potpuno cool i onda sam na taj kasetofon kao, ali ne umem da snimim, znači snimam zvuk, a onda Ilija dođe pa me kvari i onako pušta neke glupe zvuke i onda ja ne mogu muziku dobro da nasnimim, da posle snimim na kaseti. Uporno se trudiš. But baby, that's just me and I really love you, baby. Always. Mene ono
ostavi i rekao da više nismo jedno za drugo. Garant sam debela, moram da smršam. Neću ni da jedem i svaki dan plačem, tako ugasim svetlo i plačem. I mama kaže da se brine i da ne treba da je bude motirač, ali ja mislim da ja ako tako svaki dan plačem i onda malo namažem senku ovako crvenom maminu, kako tako tamno da bude kao podačnjak, da će on vidjeti kako ga ja volim. Valjda neće da nađe nekog drugog, valjda tako nije mislio. Koji dan plače pa peti. Halo? Ćapajiću. Tina, neću više da se viđam s tobom, znaš? Okej. Ljubav je precenjena. Mislim, ja, na primjer, retko osjećam šta. I, mislim, patim ja, iako izgledam kao da ne patim, ali, mislim, bole me zaista neke stvari. Ali, generalno, mislim, ništa nije večno, ništa nije za uvek. Ovo je samo jedna faza u mom životu kada ja ne znam šta želim, ne znam koga želim. Mislim, stvarno sam cool, skroz sam cool i volim da izlazim svako veče i stvarno ne mislim na muškarce. Mislim, ja znam da sam već godinama spremna za tu neku veliku ljubav, tu jednu ljubav gde ćemo se mi onako pogledati i videti jedno drugo i zavoleti, on neće više gledati nikog drugog i ja više nikog drugog i čoveče, onda ćemo biti zajedno i dan i noć i non stop i voleti se najviše na svetu i na kraju on će mene zaprositi i onda ćemo imati, ne mogu da razmišljam sad o deci, ali ja tako tražim i čeznem za to nekom fatalnom i najvećom ljubavi na svetu gde će taj neko znati da sam ja jedna, jedina, jedinstvena i najlepša i sve i sigurna sam da će uskoro doći. Ne, gluma, to je metafizika. To je nešto zaista klasa na kojoj sam ja bila. Ne, stvarno, na primjer, ja nekad ne mogu da razgovaram s drugim ljudima s drugih klasa, jer prosto oni nisu prošli tu školu. Oni nisu čitali te knjige, oni nisu doživjeli tu katarsu. Oni to ne razumeju. Ja mogu s mojima sa klase i mi se zaista držimo zajedno. Slabo ima posla. Pa radim, glumim ja. Pa zaradim tako, 3000 dinara mesečno, ali to nema veze, jer ja sam u poslu, ja sam u pozorištu. Pa mislim, igram jednom mesečno, ali provodim vreme u pozorištu, zaista provodim vreme. Zaista mi je stalo da osetim taj duh pozorišta. Ništa nije važnije od pozorišne predstave, apsolutno ništa. Pozorišna predstava se ne otkazuje. Glumački svet, to je jedan uzvišen svet, to ne razumete. Ja ne mogu ni s vam sad da odgovorim. Jer vi niste pročitali te knjige. Vi ne znate kakva mene karijera tek čeka. Da, redovno idem i na engleski, na francuski. Prosto glumac mora za svaki slučaj, ako bude imao internacionalnu karijeru, on mora da zna jezike. I naravno mnogo da čita. I naravno sve to na mnogo više nivou nego ispratnici. Mislim, ja sam već godinu dana tu na nekim predavanjima na RTS-u, tu sam se prijavila za taj neki javni konkurs i sigurno sam okej, mislim, kad su od 5000 izabrali mene u 10, ali ljudi, ja tako čekam neku veliku dramsku ulogu, neku... Ljudi, ja bi bila najbolja Ofelija na svetu. Moj Klasić je radio Otela i nije mene uzeo za Ofeliju. Pa je li on normalan? Pa ja ovako bela, bele puti. Pa ja sam Ofelija ili ja sam Kleopatra, ljudi. Ja sam Kleopatra. Mislim, znam, oni su bili crni, onako, oni su ispod bili plavi. Taj senzibilitet, to sam ja ili neki Dostojevski, ljudi, ja to čekam. Ja sam sad radila tu neku koprodukciju gde sam dobila tu ogromnu dramsku ulogu. Ja sam je odradila fenomenalno. Ja, u stvari, da, kao radila
sam na BK i sad to na RTS-u i ne znam šta će biti, ali ja sam ljudi, ja imam taj senzibilitet neke Hasanaginice ili neke Ofelije, ja sam potpuno za to. Ja sam sigurna da ću ja to uskoro dobiti. I dalje neprikosnoveni frajer je Damon Albarn. I naravno Leonardo DiCaprio, on sad tako glumački raste. On raste i sigurna sam da će jednog dana dobiti Oscar. To kako on iznosi ulogu, to je... Mislim, šta god da upotrebim koji izraz, vi to ne biste razumeli, vi biste pogledali u Jakliju. Tako da... Dovoljno je reći da je odličan glumac i mnogo dobar frajer. Pojavio se tu neki, on igra tako tim nekim bez veze, američkim komedijama. Mislim, ko bi igrao američkim komedijama, ali on je mnogo dobar frajer. On je baš super frajer. Da. Ja, znači, ja volim tako te glumce i pevače, meni je Colin Firth najlepši frajer, onako kao neki meda, samo da ga držite onako ko vrđavog i preslatkog i da, Hugh Grant, s onom, ja volim te kosice, to nije strava. Ljudi, Petar Grašo, ja sam pre 2 godine, on je držao koncert u Kotoru, ja sam odlepila, znači, u stvari, dobro, meni je jedan taj bivši dečko pevao to na gitarici, taj utorak i ja, ne znam, ja odlepljujem na Petra Graša. Znači, bog među svim frajerima, zverka iz Seksi grada, brate, kad podigne onu obrvu onako i to je, znači, da te sledi pogled, da umreš, ja ne znam, ja kad bi ga videla na ulici, ja bi umrla, majke. Halo? Čoveče, ne znam sam se provela, ali mislim da što sam ludak radila. Čiče sam radila danas, juče ili danas. Znači, otišla sam iz Novog Sada u 3 ujutru za Beograd, radila sam jutarnji. Da, počela sam da radim. Pa dobro, nisto što je bilo mali, šta sad, plaća račune. I onda sam radila jutarnji i onda sam morala se vratim na probu 11 u Somboru. Šta misli? Ja sam imala probu u Somboru. I onda sam pokušala spavam popodne, ali ti znaš da slabo spavam. I nisam uspela na tavanu. Znači, puna soba bila, svi su sad na tavanu, predstavljaju se plaćaju stanove. I onda uče predstava. Igrali smo Miran Belinu. I sedem u auto, dođem za Novi Sad, zove me kum. Kaže, ćeš da izađem. Kaže, ne, ti ćeš. I izađem i dođem kuću u 6. Znači, nisam spavala 20 kogo, 7 sati. Pa da, pa spavala sam nešto 2 sata. Aha, večeras? Žurka? Stižem. Ajde, vidimo se uveče. Ćao. Ćao. Marija, drago mi je. Sve što pijem, pa gin tonic. Halo? Dobar dan, ovdje iz agencije. Niste dobili ulogu u filmu Blola? U redu vam. Hvala vam što ste mi se javili. Prijetno. Mama, opet nisam dobila. Šta da radim? Kako misliš da prestanem da se bavim ovim? Pa ja se bavim. Ne izlazim samo, bavim se. Bavim se. Radim na sebi. Šta? Opet mi je spustila. Pa zašto nikad ništa ne dobijem? Halo?
Dobar dan, zovem iz Agencije za glumce. Samo sam htela da vam kažem da su producenti odlučili da su gledali u stvari vašu emisiju koju vodite na televiziji i shvatili da ste mnogo drveni za ulogu. Pa znam, ali rekli ste da sam na castingu bila super. Pa jedno je casting, a jedno je realan život i to šta ću mislim... Pa znam, ali rekli ste i da sam u užem izboru. Mislim, rekli ste između mene i te druge. Mislim... Žao mi je. Ne znam, ste gledali moje snimke iz drugih serija. Ne znam, pitaću producente da li su gledali, ali odluka je za sada takva. Dobro, molim vas, ako bude bila neka druga uloga, molim vas mi se javite, ja sam zaista bih voljela da igram u vašoj seriji. U redu, primljenog znanja, prijetno. Znate šta mi je? Brate, kad sam debela za tu ulogu, jo, od sutra na dijetu. Ma brate, ko je on frajer? Tražio mi broj telefona i ne javlja mi se nedelju dana. Misli ako je na TV-u kao faca, on sad meni ne javlja se nedelju dana. Ma znaš šta, otkačit ću ga 100%. Znači, evo sad, makar me molio, ne znam šta, neću mu... Poruka. Hajde da se vidimo. On je! Pa dobro, šta, možda je, mislim, možda je bio negde, možda nije mogao, razumeš, mislim, napisat ću, kad možeš danas, večeras. Što sam se sad izblamirala, joj Bože, što sam to sad uradila, joj, delete, blokirat ću ga, tako neću znati ni da je dalje pročitao, ako ga blokiram, onda ne znam da li nije mi odgovorio ili mi je možda odgovorio, znači niko ne znam, znači ništa se nije ni desilo, evo, blokirao sam. Brate, ne javlja mi se nedelju dana, to znači da smo mi kao... Znamo, bilo nam je strava, kao ono... Mislim da nije mi rekao da me voli, to je merilo svega, ali čekaj, dajte mi jedan star. Njegova kombinacija jedinica nema veze s modom, ma neka se ne javlja, bre, boli me uma. Ne javlja mi se danima. Moram da naučim. Možda nije Dostojevski, ali pomoći će.
Ljubav u 30-im, naravno, shvatam potpuno drugačije, pogotovo kad imate pravog muškarca pored sebe, kad imate dovoljno sreće da ga upoznate. Ljubav je, naravno, davanje i uzimanje. Ljubav je, pre svega, prijateljstvo, kad prođe ono inicijalno, ona luda zaljubljenost. Moj osmeh, kad je ljubav u pitanju, ja mislim, govori sve. Da, ja sam sa Milanom u vezi po 12 godina, ali mi smo sada dobili nove titule, to su mama i tata, da, znači ljubav do kraja sveta i veka, ali kad dobijete te ljubavi koje rodite, to su najveće ljubavi, celog života i dobijete titulu mama i tata i to bude mnogo drugačije u odnosu na ono što sam ja mislila, ljubav za koju se umire. Nisam oslepela ako sam se porodila. Mislim da se on zove Armie Hammer, to mi je novi i mislim da on onako predstavlja pravi tip mog muškarca, inače od malena. Ja volim tako te svetle muškarce i morala sam da zapišem i naravno što mi ga preotela, ova Blake Lively, Ryan Reynolds. Da, Ryane, i dalje te čekam ako se nešto desi sa Nidžom i sa mnom, tu sam. Čekam te. Dobri frajeri, pa da, mislim da će mi neki frajeri biti frajeri za ceo život. Kristina mi se smela kad sam rekla koji su, ali dobro. Dakle, Hugh Jackman. Ja kad bi videla čoveka, ja bi umrla. Toliko je dobar frajer. Potpuno onaj engleska aristokratija, iako je čovjek, ja mislim, iz Australije, engleska aristokratija, izgled, znači kad pogleda, sve se smrza okolo. Hugh Grant. Da, nije lep, ali je šarmantan, duhovit, ja ne znam ljudi kako drugi, a ti nemoj da se smeješ, ali kad gledam njegov film ja umirem od smeha, toliko mi je dobar, toliko mi je strava. I da, sa naših prostora, Petar Grašo, frajer od moje 20. ja ne znam, lik je fenomenalan meni. Mnogo mi je jasnije čime želim da se bavim, imam svoje zacrtane ciljeve, sa nekim stvarima sam se i oprostila u životu, a dobila sam neke nove stvari ka kojima idem i kojima želim i neizmjerno sam ponosna na sebe što sam postala i privatnik i mislim da će taj posao da cveta, naravno bit će tu i uspona i padova na koje sam ja naravno spremna, jer uvijek imam plan B, ali mislim da mi treba u poslu nikad, u svim sferama, nikad bolje nije bilo nego do sad. Nekako sam živnula, imam više samopouzdanja, osjećam se dobro u svojoj koži, sigurna sam u sve što radim na svim poslovnim poljima. Da, posao u ovim godinama izgleda mnogo drugačije, znači, što bi rekla moja goca, ne mislim više da sve što leti da se jede. Posao na televiziji je primaran, dakle, malo sam zaboravila na pozorište, u stvari, život me tako odveo i ne žalim se. TV je prosto nešto što mi je primarno u karijeri, a hvala Bogu na internetu i društvenim mrežama, pa imam ovaj YouTube kanal i to je nešto što je počelo kao lep hobi, a sada je prosto preraslo u nešto više i mnogo sam zadovoljna što se bavim i ovim segmentom. Dakle, TV, YouTube i pozorište negde na kraju. Halo? Jo, je li trebalo danas da se vidimo? Joj, izvini, molim te, skroz sam zaboravila. Ne, jako mi si išlo. Stvarno, ne, molim te, moja greška. Nisam zapisala u roku, evo da sam zapisala, ja bi se sigurno javila. Ne, stvarno, baš mi si išli na pići i strašno mi se gledala ta predstava. Molim te, evo, odužit ću ti se. Sigurno, evo, sledeće nedelje. Okej, hvala ti, izvini još jednom. Ćao. Pa da se ne lažem, izlazimo mnogo manje, izlazimo uglavnom kada nas neko negde pozove, znači pozorište u nekoliko meseci. Jedna predstava, uglavnom idemo na dešavanja i uglavnom je posao izlazak, nažalost. I ponekad negde jedna čaša vina, ne, 2 čaše vina. Ničo, kakav bre rođe?
Ne mogu. Mora mi je. Pa ili idu ove druge? Ko ide? Aj vidi da li idu. Ajde, ako idu one, žrtvovat ću se. Ne mogu, stvarno, treba sutra da ustanem. Pa znam da one ustaju u 10, ali ja ustajem u 6. Ne mogu, čoveče, ne mogu da svarim više ni čašu vina. Ajde, ako svi idu, idem i ja, a Bož zdravlja, niko ne ide. Ajde, okej, ajde, ćao. Pa se srce pita moje. Halo. Super je bilo. Ne, stvarno je bilo strava. Čača, ne znam li imamo brufen. Ne, samo smo se podsjetili zašto uopšte više ne izlazim. Znači sad sam izašla i možda sledeće godine za istu stvar. Možda dođeš da nam pomoguš u kotare. Mislim, Nikola neće ustati sigurno do 3. Evo srce si. Ajde. Ćao. Dok zažive palim sveću, ja od istine umreću. Tvoja ljubav je lozinka za raj. Moje lipo, moje lipo, još te uvijek volim slipo, na mom dlanu si. Stara obožava ovo. Idi pusti me da je odsanjam. Ti se baš sredila. Aha. Aj, živim. Ajde. Ajde, popimo. Ružo rumena, zbog tebe nemam sna. Ja sve bi dao kada bi znao kome si procvala. Halo? Dobar dan, ovde Jasna iz agencije. Zovem vas povodom moderiranja i vaše ponude koje ste dali. Znate, naš klijent bi baš voleo da budete vi, ali vaša cena je malo previsoka, pa ako biste mogli malo da korigujete cenu. Možemo da korigujemo ukoliko vi obezbedite šminkera i stilistu. Ja, znate, ali to je zaista komplikovano u ovom momentu. Meni žao, ali vi znate koje su to cene i ja zaista ispod toga, kad odbijete ovo dva, ne idem. Znate ništa, konsultovat ću se ja sa klijentom, pa se javim. Prijetno. Prijetno. Halo? Žao nam je, niste dobili ulogu. Nisam dobila ulogu. Dobro, hvala što ste javili svakako.
Halo. Klijent je odlučio da je vaša ponuda ipak previsoka. Ja se nadam da ćemo sarađivati nekom drugom prilikom. Pa znate šta, hvala vam lepo što ste se vi javile, ali to su zaista naše cene i mi to ne možemo da spuštamo. Mislim, znate, ipak vodimo najgledaniju emisiju na Balkanu. Stvarno ne možemo da spustimo. Prosto cene su takve kakve jesu i kada budete imali budžet, vi se javite. Prijetno. Brate, ne javno se. Pa dobro, garant ih kupa, šta pozvaću ga posle. To bi bilo to. Nadam se da ste se zabavile, da vam je bilo prijatno, smešno, da ste se možda i prepoznale. Hilarious. Ne prijatno, nego hilarious. Hilarious. Ako vam se sviđaju ovakve videi, evo možemo se potrudimo u nekim drugim situacijama da vam se snimimo za u buduće. Ljubimo vas, ćao! Ćao!